Ljubičići moji dragi, dobroveče. Danas deda za večeru priprema rižoto sa piletinom i gljivama. Od gljiva ćemo koristiti dve vrste, to su bukovače i judino uho. Judino uho je izuzetno zdrava gljiva, s tim što se mora pažljivo s njom, ne smije se preterivati, postoji određena doza koliko se smije jesti nedeljno. Znači, 1 do 2 obroka nedeljno ukoliko koristite judino uho je sasvim dovoljno. Judino uho skida holesterol, loše masnoće, popravlja krvnu sliku i tako dalje. Znači, možete više informacija pronaći na internetu vezano za judino uho. Hajde da vidimo kako deda to priprema. Znači, ono što nam je potrebno jeste piletina. Deda je odabrao batak, u stvari zabatak koji sam već odkoštio. Sada ćemo ga iseći na sitne kockice i onda ćemo iseći i povrće. Ovako. Ne treba to da bude ni pretjerano sitno. Deda namjerno nije uzeo belo meso zato što je belo meso dosta suho. I u suštini, pošto su ovdje već gljive, onda sam rekao bolje je ukoliko koristimo batak ili zabatak, oni su mnogo sočniji i za rižoto će biti mnogo bolji. Rižoto se može zalivati vodom, no međutim deda ga zaliva supom. Ostalo mi je od juče nedeljne supe, žute juneće, tako da ću ja rižu, odnosno perinač, zalivati žutom supom. Znači, meso je gotovo, krećemo sa škalepom, ja ću postaviti na pola, još na pola, sad ćemo ostaviti ovdje. Ajmo da sečemo prazi luk. Vidite, nema veze ako se povrće pomeša jer i tako će se dinstati sve zajedno. Idemo šardariti papriku. Može i ovo. Sa belim lukom ćemo malo sačekati, ali njega možemo isto slobodno ovako. Eto. Gljive sam već ranije opravio i osušio. Ona će ići ovako, ne treba previše sitno. I to sasvim dobro. Ove bukovače deda uzbrao u šumi sada za vikend. Divne su, mlade, sveže. Bilo je mnogo kiša prethodnih dana, tako da su gljive baš krenuli.
Znači ovo je šumska bukovača, nema nikakve veze sa onom koja se uzgaja. Ok, ovo su bukovače, a ovo je judino uho. Znači ova gljiva se zove judino uho, izgleda ovako, izuzetno je zdrava kao što sam već rekao. Nju ćemo samo ovako na krakici. Judino uho ubacujemo kasnije, znači nećemo u isto vrijeme kada i bukovaču. Zašto? Zato što je judino uho puno vode. Jednostavno, ukoliko je budemo ubacili dok se ova smjesa dinsta, sve će prskati na sve strane. Znači judino uho dodajemo tek onda kada više ne budemo dinstali, znači kada dodajemo tečnost da to počinje sa kuvanjem. Ovo je sasvim dovoljno, ne treba ništa pretjerano seckati. Judino uho će dati neki hrckav ukus, kao, ne znam ni kako bi ga objasnio, hrskavica, kao hrskavica, ali vrlo fina hrskavica. Znači stavimo maslinovo ulje, ne smijemo ga žaliti, ali ne treba ni pretjerivati. Krećemo, znači dodajemo raziluk, šargarepu, papriku, ali ne i beli luk. Znači beli luk ide kasnije. Krećemo s mešanjem. Smanjit ćemo vatru. Znači prvo dinstamo ovo povrće, pa ćemo negdje kada ono bude na pola puta, već onako počinje da mekša, dodat ćemo piletinu. I onda ćemo dodati sa piletinom i onaj beli luk koji smo za sada ostavili. Stavili smo sada povrće, sa tim povrćem ćemo staviti i bukovaču, ali samo bukovaču, znači judino uho još ne. Bukovača će pustiti vodu, kada ta voda onako malo uvri, onda ćemo dodati meso. Dinstat ćemo sve zajedno sa mesom, tek onda ćemo dodati judino uho i dinstamo zajedno sa svim ovim. I poslije toga dodajemo pirinač i dolivat ćemo sup. Znači rižoto kuvamo sa supom. Dolivamo supe malo po malo, onoliko koliko je potrebno da u suštini pirinač ne zagori, nego da stalno ima tečnosti. Dolivat ćemo pomalo i to ćemo stalno mešati. Mešamo dok god se pirinač ne skuva. Kada bude kuvan, onda smo završili. Pokazat ću kako možemo da ga serviramo, kako ćemo da ga ukrasimo i šta ćemo dodati na kraju. Deda na kraju obožava da doda sir pekorino. Ako se navija. Ovako unučić. Evo, ubacio sam bukovače. Ovo ćemo sve malo da promešamo. Vatru smo smanjili na nivo 4, znači ja imam od 1 do 6. Poklopit ćemo i ostaviti lagano da se dinsta. Vidite kako su gljive pustile vodicu. Pojavljaju se tečno, što je odlično. I unučići dragi, dodajemo piletinu i beli luk. Sada je pravo vrijeme, dodamo malo bibera mlevenog. I dodat ćemo malo soli. Sve to pomešamo.
Znači ponovo smanjujem na 4, poklapam i ostavit ćemo par minuta da se krčka. Promešamo. Vidite kako se pojavila voda. Zato što je i pečurke, odnosno i gljive i piletina su pustili svoju vodu. Ćemo pomešati. Pileće meso je brzo kuvano. Ovo povrće također. Unučići sada dodajemo i judino uho. Divno. Aroma je predivna, miris koji se širi kuhinjom je predivan. Ok. Vidimo dok smo stigli. Pogledajte koliko sada ima tečnosti i soka. Ovako unučići, sada je povrće već prilično omekšalo. Piletina je pobelela, znači apsolutno je pravo vreme da ubacimo pirinač. Ovako, znači ubacit ćemo pirinač koji je opran. Evo tako. I od ovog trenutka nastavljamo pripremu rižota uz konstantno mešanje. Ovako unučići, pirinač će sada početi polako da upija ovu tečnost i da bubri. Naravno, posljedica toga će biti da on počinje polako da se lepi na dno šerpe. Zbog toga je deda doneo domaću supu, znači juče sam skuvao juneću supu i dolivat ćemo malo po malo juneće supe u rižoto dok god se rižoto ne skuva. Znači kad pirinač bude ne pretjerano mekan, mora biti al dente, ali mora biti kuvan. Do tog stadijuma ćemo dodavati polako supe. So ćemo regulisati na samom kraju kada budemo osjetili da li nam je uopšte potrebna ili nije. Za sada ne radimo ništa, samo mešamo. Znači, ovo je za prvi put, slobodno mogu ovako, pa će ostaviti sa strane, kasnije ćemo dodavati još. Ovo će vrlo brzo nestati što smo sipali. Ok, unučići. Dodat ćemo još malo supe. Tako. Nastavljamo sa mešanjem. Sada je pravi trenutak da dodate kari ili neki drugi začin ukoliko volite. No, međutim, ja danas radim po najobičnijem ovom receptu, tako da nećemo dodati ništa, jer kao što uvek tvrdim, ukoliko stavljamo previše začina i tako dalje, onda glavno jelo, znači glavni sastojci jela gube. Želim da osjetim ukus gljiva, želim da osjetim ukus piletine i pirinča, svog ovog povrća, ne samo začina. Začina stavljamo toliko da oplemene jelo
i da izvuku onaj osnovni ukus koji se javlja prilikom spremanja. Da budem iskren, pirinač je skoro spreman. Ono što će deda sada da uradi, isključit ću ringu, obzirom da se radi, kao što sam rekao, o tučanoj šerpi. Tučana šerpa zadržava temperaturu malo duže. Ovako. Još sasvim malo supe. Ovako. Ja ću po mom ukusu dodati još malo soli, ne preterano, ovo je dovoljno, i bibera. To je to. Biće sasvim dovoljno. Bibera mogu da vratim na mesto, sol isto tako. I se promešamo. Unučići, to što ima ovako malo tečnosti, neka vas uopšte ne zbunjuje. Sada ćemo ovaj rižoto poklopiti i ostaviti malo da odmori. Tokom tog perioda on će polako upijati ovu tečnost i bit će tačno onakav kakav mora biti. Pogledajte kako ovo lepo izgleda. Znači, sada treba da odstoji od 5 do 10 minuta poklopljen, bit će savršen. Savršen. Ovako, ostavljamo ga da se odmori. Unučić, dragi, to bi uglavnom bilo to. Ono što će deda dodati u jelo, to je pecorino sir. On spada u grupu tvrdih sireva, ali isto tako vrlo jakog ukusa i slan. Zato pripazite, ukoliko ste solili ili dok kuvate, računajte na to, ako mislite stavljati pecorino sir, da ćete praktično dodati i sol. To je začinski sir i ne ide ga mnogo. Neverovatno fino i neverovatno bogat ukus. Unučići, pripremite ovo jelo i nećete zažaliti. Deda vas pozdravlja i želim vam prijatnu večer. A ja krećem da jedem.